Dobar dan. Vi kako ste? Dobro? Dobro. Može pitanje? Imali smrčaka? Nema. Ajde, čao, vidimo se. Gazio. Je, osušen stipski smrčak. Spreman za uput. U prošlom videu o stepskom smrčku nisam mnogo pričao o njemu. Možda je sad prilika da vam širnije kažem nešto o ovoj gljivi. Znači, stepski smrčak ili na latinskom Morchella stepicula, ili kako bih mogli još da prevedemo, smrčak iz stepe. Šta su to stepe? Odmah kažem, neki ljudi možda i ne znaju. Stepe su, znači, velika prostranstva koja su obrasla travom. Znači, nema drveća, znači, samo trava. To su oni predeli, znači tamo Ukrajina, Rusija, tako da je, kad spomenuh sad Ukrajinu i Rusiju, tako da je taksonomiju ove gljive izvršila i jedna Ukrajinka, mislim se zove Marija Zerova, jeste. 1941. godine Marija Zerova je prvi put opisala ovu gljivu i dala joj naziv stepski smrčak, stepicula. Kod nas, čitao sam nešto, samo da se setim, prvi put je nađen 1995. godine. Mislim, baš na današnji dan, 27. marta, neki likovi u Beogradu išli su i naišli su na stepskog smrčka. Mislili su da je neki karfiol, da je neko bacio neku zimnicu. Okupili su ga i videli su da je smrčak. Da skratim priču, mnogo sam od tega odužio. Uglavnom, trebalo im je oko godinu dana dok nisu u jednoj mađarskoj enciklopediji našli tu knjigu i detaljan opis ove gljive. E, po čemu je ova gljiva interesantna i specifična? Ona je specifična po tome, ne samo po staništu na kome raste, nego i po tome što se razlikuje od ostalih morkela u tome što su ove alveole, ove rupice, u obliku laverinta. Sad ne znam da li možete da vidite tu. Znači, nisu rupe kao recimo kod Morchella vulgaris, Morchella esculente ili Morchella conicae, usprane, nego su vijugave, kao neki lavirintići. I druga važna karakteristika ove gljive je to da, vidite, ona nije šuplja unutra. Znači, ovo je stručak.
koji je ostao u zemlji. Znači, ona ima kao neko meso. Do duše, sad ne mogu da vam pokažem, ovaj su primjerak. Kod neke smrti to varira od smrčka do smrčka, znači ne mora da bude skroz popunjena unutrašnjost. Znači, kao što znamo kod običnih smrčaka, znači unutrašnjost je prazna, smrčak je šupalj i gore ova kapa. Da ne kažem klobuk, jer ovo ne liči na klasični klobuk. Kao kod ostalih gljiva. Zato se zove askomiceta. Zašto askomiceta? Zato što ovim alveolama se nalaze spore. Znači, one tu izlaze. Kao neki džakovi. Sada ne širim tu priču. Znači, jako, jako interesantna gljiva. Gljiva koja je izuzetno ukusna. Sirova se ne smije jesti, kao što znamo. Imate i termolabirne otrove. Koji termičkom obradom i sušenjem ispare. Šta još želim da kažem? Znači, ova gljiva nije velika. U odnosu na druge smrčke. Raste tu negde do 10 cm maksimalno, uz idealne vremenske uslove. Stručak je dosta mali, kratak. A šešir, ova kapa, kao što rekoh, može da bude, je vijugava i može da bude jajastog oblika ili zaobljenog tako nekog oblika. Sada sam ja ovo svojim rečima improvizao kratak opis ove gljive. Mislim, meni je to malo i glupo da vam opisujem. Ako želite baš te karakteristike u sitna creca, možete nađete na internetu u more izvora. Znači, moje prevashodno cilj da ljude malo zainteresujem za gljivu, pogotovo za ovu gljivu sada, prvu, prolećnu. I da ljudi, ako se zainteresuju, krenu dalje da istražuju. Nada se da sam bio jasan. I to bi bilo to, dragi moj gljivar, pokušat ću da nađem još. Mogu vam reći da fali kiše, dosta je suvo, nisu baš idealni vremenski uslovi za smrčke. Fali kiše. I prošle nedelje, ne znam da li se sećate, video sam, pokazao sam vam, znači, dva mala, znači oni krenu, jadni stanu, suša je, ne mogu dalje da teraju, treba kiše. A oni rastu, kao što možete da vidite, na ovim stepskim uslovima, znači gde vetrovi duvaju, dosta se brzo isuši zemljište. I to bi bilo to, dragi moj gljivar, idem dalje, ako nađem nešto, pokazat ću vam. Ako ne, vidimo se nekom drugom prilikom. U svakom slučaju, veliki pozdrav i želim. Evo, na ovom mjestu nailazim na još jedan primjerak. Što ovdje ovce prolaze. Veliki broj ovaca. Oni ih i devastiraju, evo, zglaze ih. Ali evo, na ovom primjeru možemo da vidimo kako izgleda presjek. Znači, možete da vidite, kao što sam rekao, da mi šupalj.
To bi to, to bi bilo to. Idem da tražim, da pokušam da što veću površinu pretražim da bi našao lepše primjerke. Idemo dalje. Imali smrčak? Nećeš da mi kažeš? Pa dobro. Kako hoćeš. Ajde, vidimo se. Ćao. Ćao.